od ovakvi kao ja. Al ne vidi u mom oku zaljubljena srca dva. Ja baraba, sve je džaba, ukrašite moja vilo. Ja baraba, sve je džaba, dođi sjedi mi u krilo. Ima, ne bi ljubav bila slepa od suza u očima. E da nisi tako lepa, da u tebe lepše ima. Ne bi ljubav bila slepa od suza u očima. Halo, jel se čujemo? E, čujemo se sad. Evo, naredio sam. Nije sam se nešao. Halo, jel se čujemo? E, sad se čujemo, to je to. Gdje ste? Ulazimo u GTA. Polako. Znaš, to ću palimo pipe. No, ajmo. Sam da šeram stream. 4 watchinga, nice, 5 lajkova. Ajde, šeramo. Šeramo na Viber, ćemo šerat svima. Tu ćemo šerat, tu. Tako. Gdje još mogli šerat? Šeraj na... Messenger.
Mučki provokatori! Mučki provokatori! O, nemam niš puno lirica. Mučki provokatori, Volim te, ja tebe. Koji smo sad u Q? Ne da bak sada gledaj, sad kad smo 17 u Q. Pa načekat ćemo se mi da uđemo mi na server, načekat ćemo se bome. Sad ćemo pojačat muziku dok uđem na server. Stani, ovaj je bolji. Čekaj, gdje je oni? Ovo je najjači. Slušaj, ovaj. Ajmo! Nemam permisiju. Shit, ma! Šerajte live, ko još nije znak šera live! Ne pitam kod da, če ništa hoćeš, tobom ću svuda. Nosi me, vodi me, ne pitam kod da, če ništa hoćeš, tobom ću svuda. Koji smo u Q? 8 od 11, dobro, sad ćemo još malo. 90 minuta ćemo mi valjda ući. Piješ te nešto u četru? Da si ja Pink Panther i drugi dio. Koliko imamo likova? O, 5 lajkova. 6 lajkova, GG! Dvoje, troje gledaju. Sopa će to prosječno vrijeme gledatelj. Stanje streama izvrsno. Stream je u dobrom stanju. Stanja, YouTube nema, ne znam što brinu za taj zakon. Postavke streama. Tebe sam volela, tebe i nikog više. To je da otvore moju i tamo ime ti piše. Tebe sam volela, tebe i nikog više. Dušu da otvore moju. 6 godina, dobro, a nije strašno, 5. O, najmo, man! Mački provokatori, aj, man! A, ovo nije loša pjesma, isto. Mislim, nije loš miks. Vidimo globa. Daj, aj, aj, aj. Preskoči oglas. Ma ne, dobro. Ovo je bolje. Do početka. 4 od 11. 3, to je to. Hmm.
kaži, reci šta hoćeš i život traži. Nosi me, vodi me, ne pitam kod da, čini šta hoćeš, tobom ću svuda. Nosi me, vodi me, ne pitam kod da, čini šta hoćeš, tobom ću svuda. Koji smo? 3 od 10. Dobre. Sad ćemo mi. Evo ulazimo, kunan. Svaki noći momak novi, koda tvoja lađa plovi. Postala si noćna ptica, zora ti je drugarica. Svaki noći momak novi. Sad ćemo mi. 4 minuta. Ajmo! Nemo, šta imao nova objašnjenja? Šta sa te moje bolj? A ja ću pisat birke. A ne mogu. Oh, gdje ovo? Oh, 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 si, shit. Ovaj dobio ban. Ima admina, viš? Uvijek ima admina, odvate ban. Gdje su ovi moji? Tu su ih, ludi Srbi, Pink Panther, 1, 2, 3, 4, 5 nas je tu, on isto streama, evo da vidimo je upalio live, baš me zanima je upalio. Zanima, ako nije upalio, sad ćemo već upalio. Nije još, ali subajte se na njega, evo vam link. Subajte se na njega, svi koji možete se subajte na njega. Sad će isto upalit live, on isto streama sa mnom u organizaciji, on je šef u organizaciji. Znači svi na njegov kanal i subajte se. Ajde na 310, ajde, ja mi pretutim u tredo 310, ajde. Na 310, gdje nagurajte bar. Nema, ali će dobit 310. Evo ga, 310. Isto se trudi. Bra. Vidite, on isto streama. Koji smo? Opa, Jana Bilani, jeste upadala. Za jedan minutu. On vidite, isto snima. Na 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 na. Kanali, da imamo što ima kanali. Au, na šta Gogi je sve pretplaćena. Umirem, majko. 5. srpnja 2018. A koji sam se ja pridružio godine? 5. srpnja 2018. A koji sam se ja pridružio? O, 28. srpnja 2017. Se poslao me upite, jejeje, imam gledi dao, no, 212, GG! Upadamo na server, man! Ide roleplay, ide roleplay, ide roleplay. Dosta smo raidali, ulazimo on the server, man! Jel to ripa stream? Dobro, nije. Gucci, Gucci bluze! Connection interrupted, ne se, dobro vratio se. Sam samo još i ja imam moto, sve dok ovi prsti mrve, naše rizle pune su koko. Kuži kući bluze, sam samo još i ja imam moto, i na šteku torbe pune. Ulazimo sad u roleplay, znači sad pratite.
sad upadamo roleplay. Pišite da hoćete nešto čet. Dok vozim, nema uglač, jedan se ne bi skuca, ali mogu tu i tamo pogledivati. Onda čet. Tu sam jučer se spono, a tu sam i ostao. A običan pištolj. A jednog mi se sve loguda. Ajde. Da. Opa, dolazi Europa, svi mi su mi se kontakti izbrisali. What? Vidim, ovo nema kontakta. Ali... Priča, man, starim glasom, man! Šta ti nije jasno, a? Šta je bilo? Šta je miševi? Sad ćemo da te klepimo auto. Šalim se safe zone, neću, pitat ću nekog da nas odveze. Ja kad izađem iz safe zone, ruke gore, man! Napuštaj vozilo, man! Kuć, man! Kući, bluze! Samo moto. Sa jezemovima. Stvaruju mi se. Na. Nemo auta. He. Stani. Hej, man. Hej. Jel me možeš bacit, O me brom. Dokle, brate? Ma, dokle? Tamo neđe, samo... Evo, nek te ovaj na motoru. Hajde da mu otvorimo malo gepek. Šta će te taj pištolj, man? Imam ja, man. Ali, ovaj moj osuđen na 18 mjeseci. Polako, idemo, e tako. Sad ćemo se prebaciti na ovo tu. A ne, goriva. Šta da vozim?
A će ovo ići brun brun ma? Ma ne ide. A vidi ono tamo u lesu. Pomoć može neki motor. Neko puca. Nema taksija, nema taksija, ima 6 nalikajica. Nema admina. Mala nas jebik. Ma šera me live na face, zaboravim se, čekaj. Samo ja mata. Letimo ko jastrbovi jako, samo ja koji žirov. Vidi, mi stari, vidi. Odemo na facebook. Letimo ko jastrbovi. Čekaj. Ljudi, moram se nešto mijeti.
Evo me, ljudi. Kako sam vam to postavlja, čekaj. Ja se čujemo. Pljačka u togu zlatare. Moje pljačka 100%. Nije. Moje pljačka, da, moje pljačka je. Vidjet ćemo. Moje pljače je zlatara. Ne znam će neš biti. Idemo u bazu. Ostavi pištolj. Šta ima, uzmi oružje, 4 pištolja, 2 kombat pištolja, 9 kalaša, 7 M4-ka. Dobro, GG, izgubili se ove. 3 kombat. Našto je stoviće na moje. 8 elektrošokera. Na bolje običan pištolj. Vidi pogleda, sine. Pa ovaj je pogled... Vidi pogled, a? Hoćemo sad ovako, a?
Gdje si kolega? Tu sam. Šta ima? Amen, šta ima? Nešto u glavi. Zvan te u glavi. Da. Hajde zapalimo cigaru za ovaj lijep pogled, kolega. Ako si za... Dobra. Dobra. Da sam se zjebali, ali na vezi, imamo, ali vidi ovo. Živimo u kući, da, živimo u kući, gledaj sad ovo. Živimo u kući, gledaj ovo. Žao lift. Koji, ti ne znaš gdje taj lift vodi? Možda je to podzemni lift. Vrlo moguće da je. Kolega, ajmo u neku akciju, kolega. Nekog da kidnapujem, ali nešto. Šta li pi? Da vrati ta frizurka, man. Hajde da kidnapujem, a nekog kolega, dođite vam. Stani, reci to je glasna žica, man. U glavi. Aj sad priču. Kaj si rekao? Kažem, prestalo mi zvoniti. Da, ja sam na deškemu. Aj, dađi vamo, idemo kidnapovat nekog. Aj, uzmi običan stolpi. A neću kidnapovat. Ma, izbljačka nešto, ajde. Nezanimljivo, men. Sa deške, men. Aj, idemo sad nešto, ajde. E, bro. Što je, men? Moram ići po jednog klinca u školu. Sad ću doći. Ajde sam ti idi. Ak je dobio jedan svemu djebe. Ajde idi men. Dobro ti mi taj motor, ne znam kak ćeš klinca mu istrle. Mi idemo miske klasom jednom, men! Ima goriva. Rulamo po gradu. Samo skupinu veliri. Akademije, gen kola, kaza, de papel. A kad padne mrak, idemo na autoput. Da testamo jačinu moj kompa. Ma ne znam koliko ću ostati ima 12. Op! A, boli noga! Nema veze, ide, čipi. Aljaj, men. Oće, ajde, polako. Idemo u leru. Gdje si Ivek? Gdje, Filipe, ajmo kidnapovat, Filipe. Ajdemo kidnapovat. Jetsi, ajde ulazi na server. Idemo kidnapovat nekog. Da imam šta radit za stream. Korisnika, GG, pozdrav ljudi za sve. Ko gleda live. Ako vam je loša kvaliteta, stavite sam na 720p60 fps-a i radit ću vam bolje, mislim, ljepše će vam izgledat stream. Kada mi je gen kola kaza de papel. Jesse Miroljube, idemo po našeg vrata Miroljuba. U zatvor, ovo, pop.
Ajde mi genko, kad je odjeba fail. Bila je mrija 5 sekundi 5. Momčina! Šta je, men? Kako ziš to? Glo... Gdje si, Filipe? Ne znam što je bio na markinima, ne znam gdje je uopće. Vidi Helića! Gle sam pa me Helić pratio, je to Murija. Pa će se roh. Ne znam zašto je bio zvarno na markerima. Ne znam niđe. Što pa s Helijem pa ovog? Samo skupi i uveli ili. A vidit ću, za to puno. Idemo do baze. Sad ne puštamo. Sad neko izleti pred put. Onda se sjeba, ne puštamo gas. Op, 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 op. Nema kočenja. Nema kočenja. Sad smo uvadili gas. Opa. Evo, stojkan. Još gas. Bitno je sam da se ne zaustavi auto do kraja. Smije malo se prišteli ta kočnica. Dok ne vratim auto. Oj!
Niko je puno. Niko. A doslovno niko. Dva pendreka, dva, četiri pištolja, tri, AP. Uvijek sam jak sam, vidite da ovo. Ne smije mi niko ni prić. Ma brate, Ganti je sve, sam treba znat kucat. Evo kunina najdraže jela. Malo leba. Pojedeš malo leba. Kroz masku malo to, to je malo za usta. Onda malo popiješ jedno pola litre. Litra. Litra i po. Dvije. Dvije i po. Tri. Kome najveće živce razredo? Svi. Svi osim tebe i te. Doslovno svi. Svi svi. Da obrišem ruke. Da, da. Rodila si sina kriminalca. Gledaj sad ovo, gledaj sad ovo. Sad nešto pokažem, gledaj ovo. Gdje ste, braćo? Tu smo. A, šta ima, men? Ništa. Dajmo u neku akciju, men. Hoćemo u neku akciju, hej. Nas troje. Hoćemo u neku akciju, men. Hoćemo u neku akciju, men.
Ne znam. Ajde, ajde, idemo. Ja ću vozit. Idemo da kidnapujem. Radila se svi na kriminalcu. Aj, stani! Vadim, vadim, vadim. Ja ću vadit, stani. Sjedajte. Da ćemo. Ja ti ne idem nikud. Ne ideš nikud, aj onda ja ovajdem u Alkid na vod. Vezi se, ide. Da bude zanimljivo, da, za de, one i deške, znaš. Ja znaš men, šta misli men? Šta? Deške, men, da bude zanimljivo. Ajde. Ajde. Ljudi, sad kreće akcija na streamu. Sad kreće... Ja se izvinjavam, slučaj. Sad kreće akcija na streamu. GG. Znači, nekog vidimo, zaustavimo ga, pretračeš ga, uzmeš mu sve i izbušiš mu jednu gumu i bježimo. Može li? Kriminalce ćemo, nećemo ove jadnike. Sirotinje. Ja znaš da negdje, ne, malo prije. Bila pljačka ove, zlatare, mene skoro uvodili. Malo prije bila pljačka zlatare, mene skoro uvatili, a ja ni kriv ni dužan. Mi sad, mi malo prije pljačkali sporedno. Amen. Jel griješi oko pravila grada? Milicija, neko? Nije niko, a? Tu ima po centru, najviš. U, evo ga, naš. Kaj je policijski auto, men? A ovdje je bio vatreni ovo... Oćemo ovog, men. Brzo! Ne, tu, ne smijemo tu, men. Save zone, men, save. Sad će on uzati G-class. Sam ti uzmi tu G-klasu. Joj, ko ima X6-icu. Ovo je neka mafija. Eno ga naš. O, neka puca, bježi. Jesi čuo da neka puca, e? Oj, ode je klasa. Ne vezi, imamo ih. Hvala Bogu na razbacivanje, e. Ovo je drpnio X6-icu. Ne mene. Sad ću vam pucat po ovom. Au! Ovaj će biti deport iz grada. Vidi što radi, vidi reta, vidi ga. O Bože. Izlazi za njim. Bježi. Sad ćemo, ja vozim. Ovo je malo krša pravila grada, meni, liš men? Ovaj se zabija, ovaj vozi u bolnici s motorom. Vidi, ovi još uzmu auto. E, retarda. Kokajne... Imaš ga, sad! Ne, smijemo tu.
Jel treba prijevoz, e? Šta je bilo? Jel treba prijevoz? Možemo da auto da te prevazimo ako ti treba. Treba. Ajmo, ajde. Nisam glup! Nisam glup, ajde, beži bre! Beži! Nisam glup, imate maske kada bili. E, majmo na glupog, čelavog. E, op. Znači on. Murija, pazi. Vozi normalno. Voziš pogrešnom trakom. Ne smije nas pretražio. Vozi sam, brži! Viži! A kido za nama buši gume, kido za nama sam buši gume. Dobro, neće, ajde, pustiš. Kako vozim, a? Pa ovako nije Albert Einstein, njuga nije vozio, e. Loše, jako loše. Men, sad ću doći, men. Mogu si ga barem ukočiti da ga ne slupaš. Evo me, men, u glavi sam rješavao nešto, men. Ajde ući na bubicu Ivex, brate. Sad ću, men, ne mogu, sad ću stani. A ne mogu nije da pričam na Discord i ode, brate. A ukoliko vas je... A ko je ovdje duše? Ne, alo. Ivex, mrž gore. A zašto? A Ivex. Gore ide. Gore. Gore ide. Znam joj da ću se. Emoj. Evo me, men. Ne mogu sad na lubicu, men. Prvi će vas je, men. Možemo neđa i ti sami, ako ćeš, men. Oj? Ajma, ja ti neđa sami na lubicu, men. Ajde, uđi u neki koji niko nije. Trojka men. Halo. E, mi ne smemo kitan pojac, znaš? Što? Rekao je Mitki, nema kitan pojac, jedan. A što, kako smijemo? Pa ne smijemo pokrat ga. Pa ne smijemo. A što da radimo? Da, ajde... Ajde da se skupimo, da pljačkamo sporedno. Pa ne možemo bez šefa pljačkat. Eto, bez njih. Što? Daju nam. Pa ne znam, sad pljačkat ne gubit ćemo. Ajmo, pitaj još nekog dolje, ko hoće da roknemo zlata da. Pitaj, ajde li, ide dolje pa pitaj koliko. Ne, je mnogo malo, sporedno ću. Nemaj sporedno, koliko nas ide za sporedno? Koliko nas mora biti? Ljudi, ne pljačka izla sporedna. Čekaj, ko se pljačka? Ja pljačkam, ja ću pljačkat. Slušaj. Pingin i ja opet nosimo pare. Opet nosimo, mislim ne pare, džuse. A Trto, doušnik. Čekaj da vidim kakva su pravila za zlato. Ja, ko je ovaj? Aha, to je ovaj Vendet. Ja sam na live-u, ne bi baš bio doušnik. Ja sam rekao... Dobro. Slušaj, Trto je jedan doušnik, Simon je drugi doušnik. Onda...
slušaj. Pingin i ja nosimo džulse i vi držite Niša na kalcima i neko tako pregovarava. Može. Neko... Ajde, neko od starih ne pregovara, ja neću. Ja neću pregovarati. Ja neću pregovarati jer ja kad nešto pričam ovako osobi starije tebe, dobro, ja se počnem trest od strana. Ja ću pregovarati Mirlju Petrović, ja ću pregovarati. Dobro. Prebrojavati. Koliko taoca ćeš imati? Dva ćemo. To nam je, koliko uslova? To nam je tri uslova. Slušaj, prvi da ne diraju vozila, drugi da stanu svi s lijeve strane tamo kod one klupe i kod onih stepeni. Pa vidjet ćemo gdje. Jel idemo sad odmah tamo, jel? Ajde, idem ja naći taoce. Ajde, ko će sa mnom naći taoce? Gunslinger, buraz, znači on čisti taoce, neš kako. Ajde, ko će sa mnom, po taoce, nek sjedna ovih spetica. Lako ja njih nađem, nego ja sam četvrti u Q. Au. A ja sam, nije to ništa, slušaj. Mi idemo da nađemo nekoga. Ko ne pljačka, ko ne pljačka, nek ide u neki drugi voice. Znači, ko sve pljačka? Ja, Gunslinger, Miraljo Petrović, Pingin i Simon. Trt, ajde idi u drugi voice. Ne, trt je doušnik. Ko je doušnik sve? Imamo dva doušnika, Simon i Trto, kužiš da svako je na jednoj zgradi da vidimo iz dva čoška. Aha, može. Dobar je Trto, dobar. Samo što se ne gasi. Ko moja razrednica iz engleskog, je? Danas ona kad krene pričat, ja znam ovaj sa live-a. Prvi lov. Ajde, sam vi njega, nemojte ga u bazu, vojte ga odmah u... Meni ti je taoc doslovno ušao u dvorište baze, jebano. Ozbiljno? Da. Uzmi oružje, nosač, kalaš. Ne, samo, alo. Slušaj, niko je pljačkamo, ja sam opljačko s kombat pištoljem, ne trebamo metka opalit, samo bježimo mi s džulsima. Da, vi bježite, mi ćemo držat pištanje taoca. Imamo taoca, imamo jednega taoca. Neko puca na bazu, ja mislim. Imamo jednega tauca. Neki crni, ja mislim da su zemunci. Motaju se oko baze. Crni su zemunci. Da, motaju se oko baze nonstop. E pa sad ću izaći iz rešetaću i sve. Čekaj, samo da pitam Bahata jesu najavili neki kurac. Al ne znam zato što sa motorima. Tu pitaj Pingin, evo Pingine pored mene. Jesi ih vidio tam gore, Pingin? Tamo gdje cilj idam. Vidio sam. Slušajte, Simon i ko još? Imam tauca, alo. Bra, vodi ga u ovaj. Simon i Miroljub, znači, uzmete tauca, stavite mu kesu preko glavi, dovedete ga u bazu. Nemoj u bazu, nemoj, imamo neko neće. Niko niš nije napisao u ratove, niko niš nije. Kesu na glavu, čuješ? Dobro, ali šta ako ne bude repa, zapravo da, pa imam ja stream, dobit će ban, ajde. Mi ga čuvamo, vi tražite druga tauca, kad nađete drugoga idemo. Ajde, sjedi, Pingin. Ivex, imaš u streamu, oduzeli smo komunikaciju GPS i sve stavili. Da, imam na streamu, ako neki problem bude, lako ja zovem Pirga, Mitket, ali neko, badarije što. Za svaki slučaj. Ne možeš ga osjeti vezanog zato što ti s vremenom popuste lisice. Ma nek popuste. Pa da ga ostaviš tam da pobjegneš. Šta? Nadijeli smo sina kriminalca. Pinginak, vidiš nekog viči? Pošto ja ti malo čitam chat, malo vozim. Da bi stream, ali nemam gledalice. A kaki ti chat imaš? Koliko gledatelja imaš? Ma, sitno. Stoja gleda. Ja imam moj izraz, 13 kuda. Ja imam 212 uva. Ali nađite još jednega. Na, tražimo, ja i Pingin tražimo. Sam polako. Koliko je sati? Idemo kod baze. Stavite mu kesu na glavu. Jeste.
Idemo jedno, alo, idemo jedno kuće pored baze tamo da ne... Da, kuću pored baze, da, dobro se sjetio, bro. Nisu ga meti u bazi, ga meti. Nemoj, kuću pored ga stavi. Neću baza, ako on me gleda, znaš, nije dobro ono. E, tamo je policija. Neke, nije tamo morija. Ide policija, šest puta. Evo ga ulazim na server. Ga čuvama, i tamo ga čuvama i to je to. Da. I sad mi pol sata piše requesting server endpoints. Samo idi F8 quit i brzo uđi, onda nećeš uopće biti okio. Tak sam ja vičer na streamu napravo. Ne, ti kroz glavnu jebote. Zašto ne kroz glavnu, ja sam kroz glavnu. Liku auto. Dobro, i sad ih uvijem kušu. Pa ne smijemo tu kod bolnice. Eto, bato. Men, dodali su još skripti u ovdje. Jebate, jel trebaš prijevoz, jel trebaš prijevoz? Hajde, sjedi. Ajde. Sjedi samo. Imamo to! Hajde neko dođe kod stare glavne. Kad ja uđem. Jel ga smijem vezat u autu? Ne. Pa, otvari vrat, reci... Ne, čekaj, ne. Polako sad. Znam gdje ćemo ga vodimo. Ja, nije nam ni rekao kamo ga trebali. O, ona je Ando, ak ne dođe večeras na server, ja mu ne dajem pare od pljačke. Tu, 25, znači koliko je svaki, koliko je 13.000? Ja nisam niš dobio, ja nemam niš, ja imam 7k samo, na banci. Evo je ovaj iskočio, bravo. Izdašao. A može neko doći kod stare glavne? Pazi auto, brzo! Diži ruke! Ruke vis! Dođi vamo! Ovdje policija kod stare glavne! Stani! Vadim lisnice, vežem! Stavljam pušku na leđa! Kod njega pretraži! Pipam osobu, maknite se kolega da neću vas! Pipkam osobu, nema ništa, u džepovima vučam! Sam držite vi pištolj. Kolega. A šta vi mislite pljačka debili? Imamo tavaca. A debili, šta vi mislite pljačka? Idemo svi kod zlatare. Kako da dođem kod zlatare, trčim do nove glavne. Idemo mi po tebe. Doćemo, ja dolazim za svojim ekspeticom. A ja sam još četim. E onda ništa, onda će samo Simon bit doušnik. Kolega, otvorite vrata, ide. Otvorite vrata, to. Aj neko dođu do sadašnjeg vozila. Kolega, sjedi kolega. Vežite mu pojas, kolega. Šta mi iš da kine pojas? Sjedi i vežite mu pojas. Alo, ko je kod stava? Alo, vežujem ti pojas. Mišić B, klikni. Oduzeta ti sva komunikacija, to znaš na pamet već. E, Simona. Mi dolazimo kod stare glavne, mi smo tu sa tavacom kod stare glavne. Stavljena ti je kesa na glavu da ne vidiš ništa. Iskrapamti čarapa u usta ako budiš to. Čekaj. Evo ga pošle neki. Što mi još da kino pomogu pršiti? Ako budeš dosadan ja izuvam cipelu, stavljam ti svoju čarapu na glavu, ono, u usta, tako da. Pazi, malo dugo. Ovaj u Porsche-u želi mene kino pomoći. Aj, vozi. Moram imat za bijeg GSX-era pingin, ja bježim na GSX-erima, moraju biti puni goriva. Dolazimo kod stare glavne, dolazimo ja sa X5-icom, sa 60 goriva. Ne treba, ja imam jednog. Nije sa parama je neki da u X5-icu, tak da misle da je sa GSX-erom idu. Ne, Trto, mi smo sad s parama pobjegli na GSX-erima. Bježiš na GSX-R, slušaj... Da, mi ti opljačkali Paleto Bay banku. Znaš kako, bježi na GSX-R, niz one stepenice se spusti, skoči i bježi dolje u pod, onaj tunel. Mi smo kod stare glavne. Krivi ljudi. Mi smo kod stare glavne, gdje ste vi? Mi smo tu. Alo, Taut vam je zašao, Taut nije zavezan, vamo nije Taut zavezan. U auto nije dao zavezan. Imate Tauta zavezaniga. Niste ga zavezali, jebote. Kak nije zavezan ovaj kod nas u auto zavezan? Nije izašao je iz kola i uče unutra. Nije. Nije zavezan. Kod nas je zavezan. U auto je, šta pričate vi? Pa nije zavezan u auto, ja nije zavezan.
A ne gledajte mi nas, mi nismo to mi onda. Ja ga gledam u first personu za vezanje. Šta kuradi repotovin? Gdje ste vi? Mi smo za tobom, mi se vozi. Ne vidim, ja vas ne vidim. Nema vas, ja sam ispred glavne, sad stojim i stao sam. Piši. To nije on! Nisam to ja, e. A puko server. To nije on. Dobro. Sam mislim da je to on, e. Nisam, idi ispred glavne ravno. Gle, vraća se on za nama. Idemo mi onda kod Zlatare, idemo mi onda. Aj, nađemo se kod Zlatare, nađemo se kod Zlatare. Ali ne, mojte kod Zlatare. Ti kod Zlatare. Pljačkaš jebote, usporedno. Nađemo se kod Zlatare i gotovo. Ne možemo usporedne. Ne možemo usporedne, zato što su pljačkane nedavno. Napisat ću na kost crta pomoć uskoro. Izletio sam iz auta, izletio sam iz auta. Pa nisi ti, nije kod nas Simone. Nije kod nas Simone, Simone. Nije kod nas Simone. Simone, mi smo kod Zlatare, mi smo kod Zlatare, Simone. Ja sam napisao na kost crta pomoć uskoro pljačkamo Zlataru. Dobro. Evo mi smo sa X5-icom kod Zlatare, ja ne znam za vas. Alo, naj neko ide, ovo glas uzme, da ide po motore i to. Dobro, ja uzimam jedan motor. Vozi ti Simone nas do baze, dovešemo nas dvojica. Ajde, ajde, neko čuva tauca, ajde neko, ajde Miroljub čuvaj tauca. Doventi, dobro vi se tu. Vas dvojica čuvajte tauca, tauce. Stavite ih unutra. Otvaram vrata, otvaram vrata, otvaram vrata, vadim iz vozila. Makni se kolega, otvaram vrata. Ko ide? Vazim iz vozila, odvezujem, zavezujem. Vučem. Idem ja, idem ja. Prestajem vuč, pretražujem. E tu ću sad da malo čimuješ. Alo, ko ide po motor, ne sjeda go klasa, ko ide još po motor? Čak. Idemo samo nas dvojica po motor. Ja ću kolega. Najzveća glava imaš pauka na nazivu. Stavljam bušku na leđa, vučem. Al slušajte, ko opali metak može odmah se pozdraviti. Jel mogu ja da pljačkam, da ja uzim? Ne, pljačkamo Pingin i ja. Čekaj. Vas dvojica držite nišan. Čekaj, zajedno ili ti sam pa meni daš polovicu, jel? Pa čekaj, jel se ovdje uzimaju dragulje ili samo stojim na markeru? Dragulje se uzimaju. Ja mislim se dragulje uzimaju. A onda ja uzimam i dajem pola ovome. I probaj uzet nekog sa što više goriva. Koliko taj ima? Naša X5-ica ima 50, naša X5-ica ima 70. Ajde, prema. Ujebote, 28. Odvezujem! Kolega, brži talc, brži! A, jebote. Brži, pušku na njemu. Kaka? Je sredio to men. Hoće li mi dat sa preko 40, jebote? Daj mu malo vremena, kolega! Da! 45, ajde. Hoće stačiti ili? Jesi li sredio to, men? Ivex, cigane, glupi, ti si mi učio za pištolju. Jesam, da, i vrasavio ga u sef majmuna. Tu se ovi svađaju, nije tvoj. Ajde, ja si sredio, tu nemam ja više vremena. Jel smijem sa motorom preletit ove tu stepenice? Ja mislim da ti dosta vremena, zavezujem. Ne smiješ se, ja mislim. Koliko da popijem, nema. Kužiš? Kolega, odveži ga da skine masku! Koji kurac? Gle, rećemo im da stanu iza oni tegle. Odveži mu kod crta me da masku skine. Ja mu držim pušku. Ajde, kurac! Skoro sam umel. Šta je sad pa ti bilo? Mam pali. A čovjeke, zavio si ti uzo motor. Simon. Uzmi G klasu ili X5-icu. Eee, tako! Uzmi X5-icu za pljačku. Ne reagira ovaj, e. Uzmi X5-icu za pljačku, a mi ćemo GSX-ere. Gospodine, da vam treba hrane ili vode ili nešto? Moram spremiti ovaj, sad je pao ispod 40. Gospodine, da vam treba hrana? Ima kesu na glavi, ne trebamo. Viko bi, on ima on kesu na glavi. Stani da vam skinam. Stani da vam skinam. Skine kesu! Simon, ne čuć se. Ujebote, 74 goriva. Simon.
Jel član on koji kure? Ja sam se sakrio, ja sam dušnik, ja sam sakrio se. Jel vidiš jel vidiš sve? Vidim ispred sve što se događa, sve ispred. Dobro, reci nam ako neko ima s one strane na koju nismo naredili. Čekaj, ko je pregovarač? Miroljub je pregovarač. Ajme za to. Pa slušaj, gledaj. Dakle, imamo dva taoca. To je tri uslova. To su tri uslova. Da. Pazi, znači, dolazi vamo, koji je? Drugi je da ne stavljaju prepreke i treći da se sklone negdje da mi kažem. Da, i sad ću ti ja reći di da se sklone. Dobro. Drži pištolj na taocu, kolega. Na onom drugom, na drugom, na drugom, na onom tamo. Gledaj, dođi. Držite pištolj na taocu tamo. Pigu i držimo. Gledaj. Oni s vozilima moraju stajati iza ove klupe. Tudi sam ja sad. Jel vidiš? Da. Dobro. Ma izađi iz latere, niko ništa ne... Da držim pušku. Dobro. Drži pušku na njima. Ko crta pomoć, počinjem pljacku zlatare. Odmakni se da ne opućem. Četiri policajca! Koji kurac! Pa to je puno jebote. Ne, mora biti najmanje četiri policajca da mi možemo pljačkati. Ne veze, čekat ćemo, sad će ući će još jedan, ući će, sam polako. Ko crta pomoć, napiši ko crta pomoć, može neko brzo doći za pljačku je. Neko od vas nek napiše, ko crta pomoć, može neko brzo doći za pljačku. Admin ili? Da. Jel može neki admin? Napiši, jel može Jure doći? Napiši jel može Jure doći. Tri policajca u gradu. Ma doći će još jedan, vidit ćeš. Brzo, sam da uđe na sebi. I to je Dekard. Tu, četiri policajca! Brzo, pucaj to! Piše, moraju biti najmanje četiri! Pa četvero ih je. Gladan sam. Izađi iz zlatara i ponovno. Koje je? Šta si rekao? Ja u crnom. A ti si gladan. Ti proradio zvuk, out of character. Ne idemo, čekaj, odvezat ću ga. In character sad. Stani, odvezujem. Ajde, žderi. Ne radi pljačka. Žderi pišta možeš. A vam nismo da startova. Piše u gradu, mora biti najmanje četiri policajca. A da nisi prije startova, pa onda... E, da nisi. Sam se napio, hvala već. Hvala. Da probam ja pokonim. A zagrebiš ta para, malo. Zavezam. Siromašan se. A da obit ćeš, ako budeš dobar. Probat ću ja. Tamo na ovom krogu moraš pucat. Ja uči samo uči. Pucaj u podu. Može. Mora biti najmanje četiri policajca. Ajna, neko napiše na pomoć, ima četiri policajca, ne radi pljačka zlatare. Ajna, neko napiše na pomoć. Ima četiri policajca, ne radi pljačka zlatare. Ja spisao Adminu već. Napiši ko crta pomoć, ne radi pljačka zlatare. Ja idem u pomoć 2. Coca-Cola. Tu su panduri došli, je! Coca-Cola, skupa! Došli panduri, je! Nema dovoljno policajaca, pa ne možemo krenemo u pljačku. Čekajte,
Ja progovaram, znači ono kad se bude bilo. Alo. Me čujete? Sa, da restartamo roleplay, da, kad možemo da se onda vratimo. Išu gore na zgradu. Čekaj, čekaj. Pušti se na me. Vatar. Da već je 383 čulsa. Kristoka, to nam je kurac za ovo. Pa koliko zna? Odakle mi znamo zovit admina, mi nismo umješani u to. Ima policajca, nema, mi smo interventa. Žanom. Ajde, probaj, ću ja da probam. Čekaj, pozvao sam admina. Aj probaj neko ovaj sa Kalaš mi. Kalaš, probaj. Ma ne mora, mora bit bilo ma, koji Miki, piše. Ma Miki, open puce fire! Gore, puce, šta bre, open fire? Kalaš! Proba neko drugi, ne probavaj se kažu. Ja ću. Odvedite me, ja uspijem 100%. Vi razmislite pre da startate open fire. Neće. Ma ko ti je rekao open fire, to je ovaj glupi kolega. Neću sam. Ukrio sam. Neko puca Zlatar, alo. Šta se događa u Zlatari, alo, prisjeća. Nemoj da te tu sad razbijem. Ništa se ne dešava. Ej, izvini, molim te, neće se ponoviti. Gdje sam uč. A nemoj dođe vam u plafon, jes normalan ti. Šuti tu! Bolje u plafon nego u moj pištar. Ne, oba su ista. Stavljam čara pusta. Bojane. Gledaj, zađu ti admine, idi čista markere. Bolje ne Balkan Horizon server. Moram se smijutat zato što ovi... Ne znam što radi. Koliko ima igrača? Evo pogledaj. 87-90, s tim da ima još i Q. Možete imat vidjet, baš sam odjednom odžednija. Ti si odjednom odžednila. Oni tamo... Kolega, odvezuje u prvu pušku! Jeste li žedan, men? Jeste žedan, je u pustnika, ja ću da u prvu pušku. To je bilo kod Zlatara, alo, pingi. Odvezujem, ajde, pi! Gutaj, gutaj vodu, brzo. Ništa, ništa. Gutaj, ajde, rokaj, rokaj. Gutaj vodu, gutaj, ajde. Nismo, ne možemo pljačkat nešto. Aj, proj sad. A, dobro. Ajde, pi, brzo, pi. Moram pojest, čekaj. Ajde. Moram izaći iz vatera. Zavezać to. Gutaj, pi. Piše da mora biti 4 policajca. Tako. A ne, alo. Pa će ti? Alo. Kućeš da bilo? Na zmunce. Eto vam ga. Hoćemo da ti pitamo što ti debil ti talci, si zemljiv. A da pokušavaš! Ne mene da te izražu. Na mene da te izražu. Vučemo ga pitat. Ćemo na zemunce. Ma ne idemo na zemunce, eto kućemo sad. Čekaj. Ali nešto ti... Da se mora ići u retardu. Sine, ne moš ću da... Ona ići popim vode, nešto je. Gdje sam vuč? Neću te odvezati. Pa ne možeš raditi. Nisam pio vode cijel dan. Aj šuti tu, nemoj da ti mogu. Ma da, ne pijem vodu. U banju ću te prosto šuti. Okej, nemoj ću te. Ušuti! Ja sam ti jednom rekao. E tako, bravo. Nemojte to tako. Nismo tu da vam... Stavili smo ti čara pusta, znači svako ti... Svoj van zemaljca ćeš da se istiš. Imamo mi dokaze, znaš kako... I tebi isto stavljam čara pusta. Evo, ćemo ubiti ove pancirke. Može.
čekaj. Šta pokušavam? Odvezu. Ništa, tač, imate tri policajca. Ej, jepika. To kažeš, kad to radiš... Kaže ništa od pljačke, ima tri policajca. Daj, ajde, ona, spremao se tu live-u. Ajde, dozvijemo admina da on bude. Ajde. Vidimo. Metija mislim nije na serveru. Da, bio je i Matija isto i Gajo. A šta, nema nikog ispred, a? Ma ne znam, kaže nemate ništa od pljačke kao imate tri pandure. Pa došlo vas je tu sam dvoje. Pa zato, mi ne spadamo pod policajce, ne znam zašto. Ne spadamo pod intervent. Da, to ne računa se tako. Baš glupo je. Pa pisalo je četiri policajca. Mi pucamo ko glupan i ništa. Smo trebali pokrenuti, ali... Ne može, brate, mi na trojica branimo pljačku vas deset. Pa mi ne bi ni metka opalili, mi bi normalno bježali, vi nam bušite gume i to je to. Pa vam bušimo gumu. Open fire smo rekli da neće biti. Pa dobro je. Pa neće open fire. Ajde dobro, ajde zaboravimo da... Vidi ovo, vidi šta rade, vidi šta rade. Dobro onda. Ne možemo. Neka puca. Dobro onda. Ajde vidim se. Šta, kalaš? Igram sutra, sad ne igram raj. Ajde. Danas im ga brati 7 sat. Ma sranje. Pa sada ćemo ići pljačka. Ma... Eća. Pa sad krećemo na Discordu. A ovo što kradite vozilo? Juri Vagos, Juri Vagos, ugri su na vozilo. Vidjet ćemo. Ukradio nam vozilo. Aj koči nam motor sad i ja idem brzo u bazu. Voz da baze, man! Pingvin, sedi na vozilo, majmo. Voz da baze, ostavi njih, ostavi ih, ostavi ih. Kako stranje? Ostavi ove, u banci, ostavi. Šta je bilo? Ostavi ove banci. Ne možemo pokrenuti pljačku. Piše četiri policajca na serveru i piše mora biti četiri policajca. Pingvin sedi na vozilo, nećemo moći, nemam goriva. Teka. Opa. Odvezujem, slobodno su. Ulazi policajci. Nek dolaze, koji mi jebe mater. Di dolaze? Aj možda. Rokoj je s njima gotov, mi nismo opljačkali i to je to. Tu su policija. Ma neki, pusti. Baze policija, u razini. Džeba, gdje je policija? Ej, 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 što? Alo, čekaj. Gotov roleplay, ej. Čekaj da im dođem tamo. Čekaj, out of character. Alo, roleplay se završio, roleplay nije vi. Alo. Out of character, ajde. Nije. El znaš gdje je Arizona ugašena? Nije skloni se, ajde skloni se! Makni se, Ivex, ti si retardiran! Sad je Vandetta došao po mene. Nemamo ništa. Nema više Arizone. Nema više Arizone. I dobro, nema više, oni su pričali. Slušaj. Alo, slušaj. Di, di su? Nismo počeli. Nismo počeli jer nismo mogli. Nismo mogli, nije bilo dosta policije. Ko nas to zezva? Reci. Gdje klasa, čekaj, gdje klasa, čekaj. Reci, ne mogu čekat, idem tamo se i raspravljam. Reci ako treba da pogleda moj stream pa da vidi. Da nismo opljačkali. Ja sam im pobjegao. Nek sam im pobjegao, čekaj. Sve sam na neki motor, a ne radi. Zličio sam se! Čekaj, a što ste ovo napravili? Ako je vaš kolega iz interventne rekao da je roleplay gotov jer nismo mogli ni pokrenuti pljačku. Da ga odveži i idemo s... Hej! I svojim putem. Znaš šta, aj prolazim pored... Prolazim pored Zlatane, čekajte na putu! Čekajte na putu! Sjedaj, dolazim!
Ajde, volim ti sa lijeve strane sam, skini me s motora, rokni me, u rošakom. Gdje? Sa lijeve strane, ta dva motora, sa lijeve strane. S koje strane? Kad gledaš iz Zlatare sa lijeve strane, tamo gdje se spustiš na stepenice. Eto te, zvizni me. Dum. Oooo! Sjedi! Moj motor, din, daću. Nemoj opet, da su spawnani, bati, nemoj taj. Koji majmun i mamu imi. Skoro mi je uzao pištolj. Htio mi uzeti štoljpi, ja. Vrati koji... se po mene, molim te! Otišao je, vrati se! Di si ti? Ne mogu se krećem! Ako tvoj problem, idi reload. Ubili smo! Evo, meni se prikazuju oni zeleni markeri, ko da sam pokrenuo pljačku, a ne mogu ih pokupit. Pa ne znam, spagano je vjerojatno. Kako? Meni je htio... Al' ovo ne možeš malom objasnit da je roleplay završen. A što ste htjeli, ste uvodili? Pa, tezu me tri put, ja mu govorio roleplay završen, ništa nije bilo pljačka. Ja moram reload. Idi. Dobro. Ču cidam i bit ćeš u Q 30 i neki. Ne moram. Gdje ćeš u Q 21? Koliko treba za banku, policija? Ne znam. Više nek za Zlataru. Za banku treba 6. A za prodavnicu? Jebaš prodavnicu, od prodavnice ne dobijem... Koru kruha jebate. Četiri policajaca. Pa doslovno ne dobiš ništa. Čekaj da ih pitam sad tamo pred Zlatarom. Bilo je tri policajaca. Kad smo tamo kod palata, tamo je bilo tri policajaca. I još neko vani, koliko vani. Hazi ti to, kod palate. Kod palate. Sam palate nego kod palete. A daj reci. Na kraju kod palate. Kod paleta. Ajde tamo, a sve tamo već pljačka. Kod palete. Ali buraz, viš da su tamo mogli da započnemo sa troje, brate. A vidi, u Black Mambama ima dvije kure. A daj me, nemoj tejzat. Koji kurac. Dolazimo mi, ajde. Samke. Sjedite, brzo, sjedi u X5. Mi smo sad, ajde mu reći da ne krade motor. Sjedi u X5. Daj, hoću... Sjedite u X5-icu! Ko je ova? Vozi pre, ajde! Veži se! Ko je ova? Bazi. Ja, buraz. Ajde. Kako se daš biše? Dolazimo mi po tebe. Stipeš onaj Ritzko? Ne, Svenki. Koliko god te iza? Sad mi dolazimo kod Zlatare da riješimo. Recite samo Murijac ima ruke gore, ovaj sjeda kod nas i begamo. Koga su ubili, ja? Mene su ubili! Zašto? Koga? Pojasniti zakon. Recimo da me revive-a. Samke je to, recimo da me revive-a. Hoćemo pitati... Idem da napravim nudle, sad ću doći. Dobro, hoćemo ih pitati... Jel hoćemo ne znam... Znam to, tijesto, tako. Evo gore, ovdje je moj motor. Ko je probušio gumu na mom jebote? Ajde sjedi vamo. Ajde me nemoj jebavat do baze. Na motoru se ne može skretat kad nemaš gume. Da, ne može. Nemoj reći. Koji ori life? Kraj. Ide, X5 je to men! Uj, dobar sam! Ja vozim bez ruku, men, kao što je to moćnika, men? Ja vozim bez guma, men, kao što je to moćnika, men? Nekad, men! To me pretražuje! Jure je u vagostima! Jure je u vagostima! Nemoj mi reći! Pa, dobro. Vozit auto bez volana. Imaš jako. Imam, mislim. Slingeru. A? Kaš ti vozit auto bez volana i to IRL?
Pa baš i ne želim. Pa bicikla će onda vozat. Bicikla. Auto bez volana, trto žun, normal. Znaš šta mi je bio volan za auto? Bora drljača. Gedora je. Ajmo ne šepljačkat, ajmo neku prodavnicu nabacit. Ma ajmo... Aj, sad si rekao da prodavim. Čekaj. Ajmo opljačat papeša, hoćemo Gun Slingera. Jeste vi debil? Pa možda ima nešto. Ajde... Čekaj! Može opljačkamo ipak Zlataru. Čekaj, alo, dolaz vamo. Ne. Idem vidjeti jel se može pljačkat. Zlatara, meni se prikazuju oni zeleni markeri kod Julesi na mapi. Probaj. Nemoj, rađe. Nemoj, rađe. E, a Shredder? Ako vi nešto pričate, ja vas nećem, ako nešto radim. Samke, Shredder radim, meni se prikazuju ovi zeleni markeri kod da pljačkam. I taj kojeg je sad ubio je napravio firar, mi držimo 4 nišana na njemu, on bježi dalje. Sorry. To ideš pokušat, ili? Ne. Jel ide? Čekaj, nemoj izvadit, nemoj izvadit još. Ne, dobivam još. Au, kurac. Čekaj. Slušaj, ićemo neki dučano pljačkat. Može. Ajde, idem. Idemo Ivex, Pingin i ja, i Trto će nam biti doušnik. Znaš koju, sledamo dosam. Pa ne može nas ići petero u prodavnicu. Ajde, mogu četvorica. Ne mogu četvorica, piše dvode tre. Trto, šuti. Ajde, jel mogu ja ići? Pa Trto, stvarno, melješ 300 na sat. Ma ja sam prvi počeo govorit. Pa brez veze da plačkate prodavnicu, izgubili bo te pištola, para nije ništa. Ono 20.000 dobijete. Ma nećemo ni nosit pištolj. Trto, i tak ti ne ideš pljačka, šta? Pa šta će ti pljačka? Šta pričaš kad ne ideš i tako pljačka? Ne, pa... Čuti, dobijete 20.000, ako patnete, izgubite 100.000, više 100.000. Da vidim šta je. Ne izbati se, idite tamo reći smati i... Napisao mi je čao Trto da pogledam Kaletov story. A da tražimo njih za... Na Zemunce raciju. Pa to moraš bahato reći mati, neko od njih mora dat zahtjev. Evo sad. Imam stil nalog, ako neko hoće može da mi da neki skinny pogledajući ga, bio bih mu zahvalan. Ako mi da nešto vredno nov sam u CSGO, ja ako bih volio nov. Reksu kasnije. Uradio sam za sinove, pozdrav za džedaje, ne seri. Ajde, idemo na trgovinu, uzmite obične pištolje. Idemo obične pištolje, idemo na trgovinu. Imam Uzi, ne, idemo. Nemoj Uzi, jebote. Ne Uzi, tak i tak nećemo pucat. Guzi. Uzmeš pištolje, obične. Evo, jedna G klasa za pljačku, ova ima 79 goriva, ova crvena. Što pljačkamo? Slušaj. Pljačkamo Ivex, Pingin i ja, a Trto je doušao. Ajde, Ivex, slušaj, Trto, Gunslinger i Pingin, svi koji pljačkaju Pink Panther 1, ajde brzo. Gdje je Trto sad? Eto. Ajmo sedamo 20. To je djela... Znaš što napravite od ovih para što dobijemo od dućana? Pa podijelit ćemo, kupit ćemo na Black Marketu dosta pištolja. Može. Ja nemam niš para, demente, ja nisam dobio ni platu, ni ništa od pljačke, ni ništa. Pa nisam ja dobio platu, pa šta? A nisam ni od pljačke niš dobio.
Pa sadite na... A od koje pljačke? Od one što ste radili i danas i prošlo prije. Edi burdo što te... Ja imam 200 dolara. Evo ga medo. Trto, ti ideš sa svojim motorom, ti si dužnik. Koju trgovinu? 720, može se... Slušaj, Pingin, ti ideš s njima sa G klasom, ja idem s motorom, zato što kužiš, nećemo dijeliti 20.000. Ajmo tu od 720, pratite me. Ja sam sa X5-icom, pratite me. 720. Pratite me samo, ajde, ja sam ispred baze, pratite me. Koliko 7 od 9? 7 od 20. Prodavnica. Šta 7 od 20? Prodavnica 7 od 20. A taoc? Pa pitam se, pitam. Sad idem ja nabavi taoc. Pa kad se ne može pljačkat retardu? A? Ta se ne može pljačkat. Stvarno, u seriji. Može se pljačkat samo ova na vrhu. Da probam, čekaj, daj da probam sam. Da ne možeš. Nastar. Neću probat, nego sam da vidim jel ima marker. Ako ima marker, pljačka na ti. A nema marker. Ima. Nema. Ima marker za dućan, ali nema za pljačku. Ajde, nađite dva taoca i to. Slušaj, banka, ona kao... Ne banka, nego onaj pištolj. Kod prodavnice. Idemo u prodavnica 8.20, prodavnica 8.20, tamo ima onaj pištolj, tamo ima marker, nađite daoce i dođete prodavnica 8.20. Tamo ima marker za pljačku. Znači prodavnica 8.20. A zašto ne bi 20 od 20? Ma ne. 20 od 20 idemo. Jel imaš pištolj nacrtan onaj? Da, ima. Da. Gdje? To su i pljačkali u ovdje. Ja idem naći tavo te... Znaš da smo pljačkali! Ja idem naći tavo... Ajde, tu ćemo. Ma ne u crveni, idemo naći dva taoca. Idete naći te taoce, a ja vas jednom gore. Ti trto retard, jel to ti voziš? Ko, ne, ja ne vozim. Ne, Pingin vozi. Ma, Pingin je. Svako traži svog taoca. Dva nam trebaju. Mogu ja jedan... jedini traži taoca. Pa možeš sam tražiti. Ja idem na autoput, pa oni koji idu zatvora sa skuterom njih šu. Ne idem. Daj meni, damo ima dva i benzinska, možemo i tankat. Napunimo sve na 100. Znači s kim sjednete, sam begamo. Da. Ja ću sa X5-icom, ne znam gdje begat. Neđe. Ja, dobro, ja, to ne bih ne došlo. Ne možeš na trtu, ne možeš na trtu. Dobro, mi rani kretu, se nije služila. Ja sam nekad surađivao sa policijom, ali više ne. Dosta je bilo. E oni failaju, i ja ću isto. Ne može to tako. Ko je to frujure s vijekla služkom? Evo ja našao, a to ste vi u plavoj G klasi. Ja sam u plavoj G klasi. A to je plavoj. Ti se vozaš na motoru. Evo ga, jebaj ga Milinko. Di, trto. Evo koji glavne što je sad izašao. A ne, to je crvena G klasa. Clio. To je jednog. A dvojih je u Clio, dvojih je u Clio. Dobro je, bolje danas je. Pa ne mogu ja sam na njih dvoje. Gdje? Sam ih prati. Evo ga. Ovo je Clio, evo ga. Nemoj ga prati, dvoje su unutra, ubit će te. Ne, kašim da ga ubio, nemaj pištolj. Jel imaš pištolj, Gunić? Ideš i ti pa da ga ovim. Bojica. Imaš pištolj, Gunić? Ma normalno da ima. Ajde, idemo ispratit, šta? Glavu kod autosalona. Ajde. Neki sam motorom. A ne, to je nađer. Ja sam. A kurac ga mogu stić. Ne mogu ga stić. Ajmo kod... Evo biro za zapošljavanje. Evo ga. E, bate. Piše meni Kikoman si ping. Bate! A ujre! Bate! Jebem ti, a baš nemoj. Ovo to mi motor, ko se crta, pomoc, lik,
Hoćete da ja pljačkam onda? Umjesto Iveksa. Pa meni je sve jedno, možeš ti pljačkati. Ja idem u pomoć, tri lik mi ukro, motor neća tak više, meni stalo neko ukro. I šta ćeš onda, nek te ova dvoj, nek te ovaj pobere i to je to. Neću, ja neću tako. A veliki gubitak motor, nek te ovaj pobere i to. Bol me briga. Bol mene briga. Pa idi pa će ti onda u pomoć tri, nemoj mi se tu objašnjavati. Idi pa će ti, jer reći admin, ne serim, ali idi dolje. Gdje ste vi? Ma, ja tražim taoca. Mrtvi 5, ono... Zene, ti sam čekaju u bazi da nađemo taoca i to je to. E, ovi ne kuže. Do, kak se zove, do, kad im napišeš prijave zatvorene. Ne znam zašto ovaj. Napišeš prijave zatvorene i on dalje piši. A? Ja ti udario auto. Ne jebate, sam mislim. Ma neću jebati. Amo ruke u zrak. Ruke u zrak. Sam oduzimam sam. Ti komunikaciju, bubicu, GPS, sve ti oduzimam. Mijotam se. Ljudi, aj mijotam stream, sad ću doći, brzo sam zelo.
Evo me. Mlačo. Страшно. Majka budi me kaže, sine svatba ti je, kum je stigo i već traži da se pije. Ustaj sine, znam ja da ti do života nije, zna i majka danas, ej kako ti je. Ona s kojom živim tuguje i pije, zbog tebe ona s kojom živim cipele mi krije. Zašto srce nema, dok se tebi spremam, došlo je vreme, vreme da kažem zbogom. Sanjao sam, kako svatbu spremam, goste imam, samo drage nemam. Zašto tvoja mladost, kao ruža dene, što si se budalo, propila zbog mene. Crni sin, greh me prati, lutam gradom sitni sadi, a kad kući ja se vratim, uplakana čeka mati. Crni sin, greh me prati, lutam gradom sitni sadi, a kad kući ja se vratim, uplakana čeka mati. Menjao sam zbog nje fazom, pustio sam bradu, moja šaci ima guzu najljepšu gradu. Jedno drugu te to važu, la Miami. Ma, alo. Čerka ti nije svetica, ma, ma, alo. Loži je bebe petica, daj malo stani, vazduha daj mi. Sve je ovo brzo za mene, nikad vola nisam nagle promene. Ja druga neću, kvare mi sreću. Ajmo!
Ali šta time hoću reći? Hoću ti reći da sam ja fanatik, meni je Dinamo iznad života. I zato je Dinamo dobar. Pa zar vas ne zadovoljava, ne tebe, nego sve vas, zar vas ne zadovoljava istina da je Dinamo najveći, najuspješniji klub cijele ove jugoistočne Europe? Što hoćete od mene, hoćete li džigerice, hoćete bubrege? Pa ja u životu se nisam oznojio, čovječe Bože. Hoćete li džigerice od mene? Pa ostavili ste me svi na cjedilu samoga ovdje, ljubavi moja. Ne kupuju se karte, vređaju se vlastiti igrači, prekidaju se svake pripreme, ne kupuju se ulaznice, ne bodri se vlastiti klub. Hoćete li džigerice, hoćete li srce da izvadim iz sebe? Pa griješim, ljubavi moja, i svi drugi prijatelji koji mislite, griješim, naravno riječi. I ovaj magarac koji je tu bio, ja opet moram paziti šta govorim, jer to su te mučke stvari, oni to sad gledaju, oni to slušaju i sad to neko piše, izgovorio ovu riječ, prostak, izgovorio ovu riječ, utuživa. Pa naravno, budite sigurni kad ne budem u Dinamu, a kad ga sredam da ću ga prebiti. I svakoga ko dirne na mene i na moju obitelj. Samo mora doći face to face. Još ovakav sa bolesnim leđima i star, još sam za njih šampion, još sam za njih Joe Frazier, pokoj mu duši, i Muhammed Ali. Samo dođite, gospodo, jedan po jedan. Nikad neću zaboraviti jedan put, jer taj teror traje već 10 godina. 10 godina bio sam sa štakama, jer sam imao onu tešku operaciju lijeve noge. I negdje smo igrali u Sloveniji. I ja na štakama hodam, pratim našu momčad, a njih 10. I vređa one. Možda su i ovi bili tamo. Ja kažem, okej, dečki, ja imam štake. Ja sam sam. Ajde jedan po jedan. Ajde jedan po jedan. Mislite da je došao jedan po jedan? Ne, to su kukavice. To su kukavice koje po noći po mojim vratima i ogradi od kuće šaraju, koji se napiju pa sa pivskim bocama gađaju moju fasadu, koji neartikulirano arlauču ispred kuće i tako dalje i tako dalje. A oni imaju, evo ovi, oni imaju nekoliko tisuća, naravno njihova grupa, nekoliko tisuća prekršenih kaznenih prijava. Ono što je ključno, što ja nisam stigao reći kad je Zdravko prvi puta prekinuo ono što sam ja govorio, to da je UEFA rekla na pitanje što ako gospodin Blažević neće nastaviti surađivati, je to da on riskira disciplinsku mjeru koja se potom na zahtjev UEFA može proširiti svugdje u svijetu. Dakle, UEFA je došla do informacije da je gospodin Blažević na zahtjev UEFA može proširiti svugdje u svijetu. Dakle, UEFA je došla do informacije da je gospodin Blažević na zahtjev UEFA. Prvo gledam TV korisnika 213 suba GG, idemo 220. Evo ti korisnika, na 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 na. Dajte jedan komentar, zzz. Dajte komentar, gledajte da. Ja ne jedan komentar, ja ne sam se vidim srce, ja sam se vidim like. I radi da, ja ne smo u Q, šta vam kažem? Šta? Ne znam šta reći. I da ne isti u Q. Kikovan sam zbog pingana. Napiši u chat koga da je tu. Ne, pustimo mix. Dok ulazimo, da malo pričamo i slušamo. Šta ima kod vas? Nikad niste u chat ne piše, ne znam šta se radi kod vas, ljudi. Da, ja čekam da uđem na server, kikovan sam pinga, pa onda da pljačkamo neku prodave. Kviš! Duša majka vam ne znao.
YouTube Studio. Ajde navarimo ljudi PayPal, što ću napraviti PayPal? PayPal send money. Ajde napravimo, napravimo PayPal. Single for free. Ajde, moram promijeniti sve, sad napravim PayPal. Sad ću napraviti dolazim brzo.
svaka nova ljubav razočara. Još zaborav vreme donelo mi nije, još o tebi maštam, moje najmilije. Rado te se sedim, ljubavi stara, jer me svaka nova ljubav razočara. Još zaborav vreme donelo mi nije, još o tebi maštam, moje najmilije. Pojavi se neki novi mladić, svi mi kažu zove se Maminjo. Okupio brzo mnogo ljudi, uskoro se sprema i milion. Pojavi se neki novi mladić, svi mi kažu zove se Maminjo. Okupio brzo mnogo ljudi, uskoro se sprema i milion. Maminjo, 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 zbog tebe sam cijelu noć je skoro pio. Hvala ti za osmeh, hvala ti za noći, za najbolje lajvove i za ponoći. Maminjo, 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 zbog tebe sam cijelu noć je skoro pio. Hvala ti za osmeh, hvala ti za noći, za najbolje lajvove i za ponoći. Nije bio, psovao kad niko nije smio. Došao do velikoga broja, uz parovu ljubavi moja. Mučki provokator nije bio, psovao kad niko nije smio. Došao do velikoga broja, uz parovu ljubavi moja. Maminjo, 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 zbog tebe sam cijelu noć je skoro pio. Hvala ti za osmeh, hvala ti za noći, za najbolje lajvove i za ponoći. Maminjo, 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 zbog tebe sam cijelu noć je skoro pio. Hvala ti za osmeh, hvala ti za noći, za najbolje lajvove i za ponoći. Samica svrati, psihijatru se obrati,
večeras vidjet ćeš me tuđu, varao si najluđu. Pričaju ljudi da posle mene jadan si do bola, svaki ti vikend krvavi ruke i slupa na kola. Pričaj ljudi, drugi te ljubi, a meni će doći glave. Haj lelelej, haj lelelej, tvoje oči plave. Koliko sam ti ima kad si ljud, ne moraš da brineš svaki put. Uvijek ti pada na pamet, da luduješ do pet. To je samo provod, provod al do zore. Što na svetu nema ljubavi, bez ljubomore. Si šar milionera i gestove pravog kavaljera, ispunio svaku moju tajnu potrebu. Zaspala ko kraljica u zlatu, ustala sa suzama u blatu, jer tebi je sve samo za jednu upotrebu. Baš si lepa što ti pali, ma... Ljudi, budemo na server, idemo! Ide ga. Ja upadam na server. Koji ste li? Ja upadam na server. Jeste čuli? Šta jeste čuli? Rekao ja upadam na server. Jo, 24 kill, jao! Aha, ja prvi. Jao! Čelo, mi krenuli pljačku zlatare sad i piše opucaj policajca u gradu, a četvero ih na F10. I piše nema četiri policajca. Govno to mutilo. To je najvjerojatnije zašto su mijenjali ovaj F10 HUD za to. Sranjali su HUD za F10. Da. Jer prije bio naranđast. Ne. Na meni uvijek bio crn HUD. Na F10. Pa danas je bio naranđast i sad su promijenili na crni, ali piše ba... I što je novo onda? Jesu dodali to kivoki? Ne. Onaj. U meni pisalo kad su mi se skripte loadale nešto toki VoIP. Jao. Pravaj ko se crta radio upisat. Ne. Može. Možda se može kupiti u šopu. Može. Tamo gdje se riperkiti. Jedan prvi tu najbliži šop. A ne, znaš koliko likovi sad kradu aute zonama? Da. Da. I meni isto uzeo ja... Trti motor ukrali, ja ubio trt onog lika poslije malo. To je to. Jeste uspjeli kovu pljačku? Jeste uspjeli kovu pljačku? Ma kakvu pljačku? Znaš kakva se sve sranja desila? Kaka? Jebali smo i ježu i ježa. Da me onaj policajac pretražio, sine! Evo, ja ulazim da se zove. Ti se obogatila, ne mi, sad mi imamo to imamo. Slušaj, ja ulazim pa ćemo pljačkat nešto. Pa da mi bude zanimljiviji stream, ajde. Trtao, možeš doći kod štikle? Imaš i vek su. Ja stream. Moš ti doć kod štikle? Pa ne znam ti ja gdje, štikle ne posadi ti pijes. Streamam trtok, nisi znao, evo pa jedan server. Trto, pazi šta pričaš dok streamuj ovaj. Neste prostora na disku. Ponese vam prostor na ovom PC-u, otvorite upravljanje pokrena da biste vidjeli kako osloboditi. Dobro, ova pica mladina. Barem nisam jedini. Najdi taoca, najdi taoca. Sad ulazi na server. Trto, dođi s G klasom da uzmem taoca. Slobodno 42 giga. E, slobodno mi je 42. Meni još 1000 gigabajta slobodno. A meni još 60 megabajta slobodno. Ja imam i 2K gigabajta na kompu. 2000 gigabajta. 2 terabajta. Aha. 2 terabajta i još SSD 250 GB. Mislim to je 2 terabajta i 250 GB. Još imam Skype. Skype 36 GB da instaliraj.
Valorant 7.6 giga. Deinstaliruj Valorant. Viš ja i Gunslinger smo tryhardili Valorant. Ček, vi još uvijek igrate? Da, neki da smo igrali. Čemu? No nije, baš izdavljeno. Čekaj, uzmi oružje. Jel G36? Sad će doći auto po nas. Koji auto? Jan Fini. Kažem ja tao odsu da će doći jedan Fini auto po nas. Dudaš, ja sam cijelo vrijeme 24. Ok, uuuu. Čekaj. Drto, di si više? Drto! Sad ću doći. Evo Maseratija, a ja kidnapujem lik. Di. Drto, Maserati na lokaciji, ja bježim. Dobro, samo ga nemaj vezat. Vezo sam ga! Pa beži ga i kao nisam ga kidnapo, ništa nisam. Sam to reci. Sam pričalo. O, mene tu. Ma stati dalje kod onog šopa. Ajde, dođi. Evo ga tu. A, govnak ti je požutilo. Toma se došao. Ajde, izađi. Skoči, papišu, skoči. 25. u Q, već 5 minuta, ja se... Pa nisam znao, stisnul sam space. Ajde, trto, izađi van da ga mogu staviti u G klasu. Otvaram vrata, te stavljam u vozilo. Može da bi ga stavio u vozilo. Vežem ti pojas. Gdje da ga vozimo? Stavljam ti krpu u usta i kesu preko glave. Pinaj bazu. Idi, ima, ja neću. Imaš krpu u usti, pa ne možeš pričat. Još rekao jednom, ideš na dobrotvorni zad. Rijeka su zala ima. Trto, ajde, brzo vidiš da su sirena ovdje. To je bolnica. Ne mogu brzo tu voziti. Predložiš sada... Al moraš... Ajde. Je, ko je dobro gledat? Ako uspijemo, damo mu $1000, šalim se. Dođeš pet, Juki, ne bi alatar, u meni je onako teško tamo pobjeć. Nime nisam. Vučem. Nema veze, svi se zršetaj na tomu stranu, ono i gotovo. Ajde, ja ću ga čula, daj. Ma odi unutra i uzmi kombat. Da sam 7 minuta pomako s mjesta, nisam u kuću. Odvezujem, zavezujem. Čekat ću da destak, ne budem se pomako. Sad ću ovi doći. Ljačkat, evo. Evo, tamo imam. Ajde do mene, ovaj, dajte mi broj da... Ja sam otišao da isporučim met. Ma ja sam elektrošoker, znači papir, pošto imamo malo pištolja. Ne, elektrošoker, jesi ti debil, to je vrijednije neg išta. Istina. Ajde, nek teko dođi po mene, šaljamo lokaciju. Čekaj. Ako sam ja shvatio, mi idemo da pljačkamo banku. Kakvu banku? Sa Zlataru. Ja predvodim pljačku, nema. Završio sam ja šta sam trebao. Šta si trebao? Aj, open fire! Kak' je open fire, jesi ti debil? Open fire, brati. Pobijam u muriju, brati, sa AP pištoljima. Kako je open fire, ne? Nema
Nećemo pepare. Znaš koja je faza, brate? Drugačije, nikako drugačije ne možemo pobegnemo iz banke. Iz ove. Ajde, dajte mi broj. E pa možemo pljačkati. Ne može. Ne možemo banke, ne mogu banke, ne rade. Da. Lepo vam kažem, napiso, radimo... Napiso, 687. A zašto ne bi mogli Zlataru? Da, ne znam. Dajmo Zlatar open fire, nikom ne nasuš. Zoro, prijatelji. Da, mene prijatelji, ko će mi ti napor. Aj mi neko da broj, da bi ga... Da mi... A govorim ti svoje vrijeme, 687. Aj broj. 687. Dajmo open fire, ali koliko... Lošti al... 687. Dobro, trljica. 5532. 5532. Brate, ja ću vam pokazati sve gdje da se zaštekamo. Ne, čekaj, pita. Al zašto bi radili open fire, jebote? Zato što, brate, nikako drugačije ne možemo pobegnemo, kapiraš? Ali low sam. Pa i Zlatara ne... Neka dobra duša od admina će doći da nas rivaju, doći da nam... Neće, brate, ja sam pitao skit mi nije dao. Ti rekao ne može. Pa onda ćemo dodamo do bolnice. Skoči papišu. Otići ćemo do bolnice. Jesam ti poslao lokaciju? Znači idemo. Trto! A, policija je na crvenom. Pomoć može, heal, trebam za... Da, evo dolazim, imam 3 km. Trebam za pljačku. To su Mari i ja. To su, brat. Open fire. Brate, pa ja sam u Pink Pantherima jedan sve vreme. Ne seri. Pa, ti si mislio pričom u in-game ovako? Da. Ja crko, sam ja crko. Kako sam ja crko, aj mi objasniti. Možda hrana. Ne. A u burazoru po nas neće niko doći. Nemo dobra duša koja će doći, jedino da imamo da stopiramo. Ajde, na put. Ajde, ko je normalno da mi da broj? Ajde na tu put, evo ga tu je blizu pa ćemo stopiramo. Kad neko dođe u put ćemo ga, to je ono. Ajde, Svenki. Ja ću vam taoca, Dobro, ko može da dođe? Imam jedno pitanje za dobre ljude, kako vi mislite da mi pobegnemo iz Zlatare? Baš to. Pa nek se namjeste na neko mjesto tamo i dobro. Šta je? Možete doći po nas? Ja sam 10 minuta, nisam se pomako s mjesta. Ja sam 10 minuta 24. u Q. Čekaj, dugo nisam bio na mobitelima. New message. Ne. Idemo open fire, nađi još jednog tvojca i na... Ne možeš Zlatar open fire, ovaj pobjeć. Možeš, ono je usko. Ne može okay, ništa, možem. Open fire jedino može kako. Znači ja sam gledao kako ljudi rade open fire, brate. Veruj mi, policija, zaštekamo se, policija nam ne može ništa. Slušaj moj broj. 316, crtica, 2962. Svene, nemoj. Rekao je Matija da ne idemo open fire, da ne izgubimo puške. Pa i ovako i buraz izgubit ćemo iako on previše usko, ne možemo. Zašto pljaka Zlatar? Pa poderi prodavnicu, onak bolite briga. Tu daj, dobiš 20.000, ajde pronovim. Nije, ovi su dobili 50 nešto jučer, andaj oni. Ajde mi reci broj. Niko da je ubio policajca, sam 316. 2962. Može, rekao Matija, može, neko sjedne u moju G klasu u bazi. Jeste svi dogovorili šta ćemo da radimo? Jesam ti poslao kada... Smijemo radit pljačku. Dobro, shvatili smo da smijemo raditi pljačku, ali kakvu? Open fire. Ne, fuck. Hvala Bogu. Krivo. Ne, da voziš do moje, ja da uzem lepo, ja ću se javim kosti, sve ću mu kažem odmah. Čekaj. Ja ću to krenut. Nabim te na kurac. Evo ga što prosi po kanti. E, ajde dok ti dođeš, ko mi je dao broj? A. Svenki, tako? Monslinger, ti? Ma koji sam ti ja kurac dao? Pa ne znam, pitam. Svenki.
Ma ti si glup, čekaj, izlazim. Ma ti si debil. Ti si glup, šta imaš vozilo točno tu, evo te. Aj, ja skučim ti voli, e. Di? Ko ide u pljačku Open Fire? Ja ću ići ako uspijem ući. Jel može neko do bolnice, čekam 300 godina već. Bate, trči od bolnice, prećiš da dođeš. Mršo, mrš do bolnice, pošto ne želiš kuda ići. Nemoj kina, povaću te već. Ajde, idem ja. Pa, tebe Anban, ali? Pa da, još danas. Već ja odradio pljačku. Da, pa mi ti odradili pljačku. Čalo, znaš kakva je opasna pljačka, dva policajca nam došli na pljačku, pa luka bejbanke. I ja, isto išlo, i mi isto. Čvaljo, ja dobio Anban, već organizirali pljačku. Idemo Open Fire Zlataru. Kolumbo. I to nas pet se onako zasteka po onim vratima, braca. Ne može nas biti pet, može nas biti četvero. Četvero, maksimum. Da. A dođite do mene, idem još jednom na brzinsku pljačku i odspavam. Taman ima četiri policajca, PD je zauzet sa ratom i sa Vagosima, a ala ćemo da ih jebemo. Još će nam doći Vagos i pomoć i još će nam uzeti sve džulse. Džulse? A? Šta su džulsi? Dragulje koje dobijemo. A, neće vam uzeti zato što Black Mamba treba sklopi savez sa Vagosima i onda ću im ja reći. Evo me kod bolnice, sam kod ove benzinske. Ama idemo Open Fire i to je to. Da. A čekaj, ti si u Black Mambama. Da, da. E pa vidiš, onda ne možemo zajedno, onda ne možemo zajedno pljačkat. A ti kao poštuješ pravila? Ne! Ja mislim da možeš ako si u savezu pljačkat. Može. Jebitno, mislim kao može, ali ne može, ali kao pičke materne svejedno, ja, mi smo to radili, radio sam ja jutro sa Predatorima i Vagosima sa kojim pa baš ja nismo u savezu, pa ja trebamo da sklopimo savez. A Vagos i... Čekaj. Ovna organizacija. Mare, a? Jesi ti bio sa Vagosima u pljački banke kad ste imali dva ljubića sa lika Roza? Ne znam da su... Da. E pa to sam ja bio, jedan od njih. Ne, nisu Roza, jedan je bio Šišarka, to je moj drug, i drugi je bio neki Sivi. Evo može, ja ne neko doći, Jutros, brate, ona banka, brate, u Paleto Beju. Može neko doći do bolnice. Nije onda to. Ju! Upršno. Jer ja sam bio tao od Vagosima. Pa hvala što si mu udario. Neki put je kod bolnice. E pak mene ubio, ide na pomoć. Neki žuti pucaju kod bolnice. Na šta sa ovim? Svene, gdje si Svene? Ajde, ulazi. I biži, druže, biži. Svene?